Ja bih da izrazim veliko zadovoljstvo na jedan kvalitetan način ophođenja prema poslu, prema kompaniji, a da je Trgovica Njemena da je pokazano koji način se vodi preduzeće koje je iz godina u godinu sve uspešnije. Dogradnja druge hale u Malom Vajduku, takođe izgradnja nove nastavnice, čija je vrednost od oko 11,5 miliona dinara, pokazuje da se vodi računa o korisnicima, o kvalitetu usluga i da imamo šta da pokažemo našim građanima. Danas smo ovde u jednom zdanju koje ima modernih 17 rashladnih uređaja, imamo 25 novih tezgi za voće i povrće i samim tim pokazujemo kako u 25. godini postojanja Tržnice možemo da je na lep način proslavimo jubilej. Još jednom, velika zahvalnost menadžmentu i zaposlenima u akcionarskom društvu Tržnice. Ovim projektom našim zakupcima omogućili smo da svoje proizvode plasiraju u skladu sa zakonom o bezbednosti hrane, a našim građanima i posetiocima tržnog centra Mali Vajmog omogućili smo da proizvode i lako kvarljive namirnice kupuju na potpuno bezbedan način. Radovi su trajali oko 3 meseca, sredstvo je uloženo 11,5 miliona dinara ukupna investicija za ovaj projekat. Zakupci su proizvođači koji svoje proizvode plasiraju upravo na ovaj bezbedan način za naše građane i konsumente. Anketama koje smo vršili među našim zakupcima, tako i među kupcima, ustanovili smo da je upravo ovaj broj vitrina koje sada smo instalirali ovde potreban i sve su iznajmljene, a naše 4 zakupca smo imali za rashladne uređaje koji su naravno sada isto tu s nama i dodatnih još 13. Tako da 17 vitrina u potpunosti zadovoljava kapacitete potrebne za obavljanje ove vrste delatnosti. Sada trenutno imamo oko 1700 tezgi koje su sve iznajmljene, a ukupno imamo potpisano oko 2000 ugovora, zato što osim pijace imamo još pijacu Aleksandrovu i na Paliću, to je isto potrebno. Ovo je bilo neophodno da se uradi da bi u skladu sa zakonom bezbednosti hrane ispunili sve norme i potrebne standarde. Osim ove investicije, mi smo investirali u pijacu na Aleksandrovu malu. Reću vam samo da je tako uređena da je na toj pijaci zabranjeno pušenje. Dobro, možete misliti kako to izgleda. Sljedeći projekat je pijaca na Paliću koja nije imala do sada vodu, ni sanitarni čvor. Mi smo vodu već prošle godine rešili, a ove godine ćemo završiti sanitarni čvor.